Povodom obeležavanja svetskog meseca borbe protiv karcinoma pluća, sa nama u jutarnjem programu je docent doktorka Aleksandra Dudvarski-Ilić, direktorka klinike za pulmologiju u Kliničkom centru Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli u Jutro Plus. Dobro jutro još jedan put. Evo, da li postoje simptomi koji bi mogli ukazati na pojavu bolesti i koji su to najčešći simptomi koji se javljaju kod karcinoma pluća? Karcinom pluća je, ja mislim, najpodmuklija bolest koja postoji, najpodmukliji karcinom. Zašto? Zbog toga što pluća ne bole. I upravo zbog toga što pluća ne bole, ne postoje simptomi ranog postojanja karcinoma, na primer bol u grudnom košu, koji bi mogao, znači, da nam ukaže da se radi o tako teškom oboljenju. Dakle, pacijenti počinju da se žale na kašalj, na iskašljavanje, moguće i krvavog ispljuvka, bol u grudnom košu, otežano disanje, zamaranje i to obično onda kada je karcinom već jako uznapredovao. Dakle, treba obratiti pažnju, osluškivati svoj organizam, obratiti pažnju na sve te simptome koji neki put mogu ličiti zaista na najobičniju infekciju, ali naročito kod pušača, svaka promena kvaliteta kašlja, da kažem, ili onoga što pacijent iskašlje, može biti razlog da, i trebalo bi da bude razlog da se pacijent obrati lekaru. Koji su faktori rizika za oboljevanje? Mi znamo, i to je jako dobro, što znači imamo identifikovan faktor rizika, a to je pušenje. Pušenje je glavni faktor rizika koji, znači 90% pacijenata koji imaju karcinom pluća su pušači. Definitivno pušenje na prvom mestu, a potom faktori spoljašnje aerozagađenje, znači u spoljašnjoj sredini, i u poslednje vreme sve više značaja se pridaje i genetskim faktorima, znači naslednim faktorima. Ukoliko je neko u porodici imao karcinom pluća, naravno da treba da se obrati više pažnje, pogotovo ako su te osobe pušači. Da, kako se dijagnostikuje karcinom i koji je značaj ranog otkrivanja bolesti? Karcinom, znači na prvom mestu pacijent treba na vreme da se obrati lekaru. Znači, rekli smo da osluškuje svoje tegobe, simptome i da se obrati svom lekaru, koji takođe treba ozbiljno da shvati sve simptome pacijenta i da odluči da ga upućuje na dalju dijagnostiku. Znači, je prvo što treba uraditi pacijentu je uraditi najobičniji snimak pluća. Ukoliko se na snimku pluća primeti bilo kakva promena koja može, na osnovu koje se može posumnjati da se radi o karcinomu pluća, pacijent se upućuje na dalje dijagnostičke postupke, a to su bronhoskopija, uzimanje iskašljaja na citološku analizu, skener grudnog koša i sve ostalo. Dakle, mi sad trenutno u kliničkom centru, u klinici za pulmologiju, nabavili smo najsofisticiraniji aparat za detaljnu dijagnozu karcinoma pluća, to je endobronhijalni ultrazvuk. Zaista smo ponosni što ga imamo i što našim pacijentima sada možemo da omogućimo najsavremeniju dijagnostiku, kao što se i u svetu radi. Koliki je značaj bronhoskopije i njoj komplementarnih metoda u dijagnostici karcinoma pluća i proceni stadijuma bolesti? Bronhoskopija je nezamenljiva metoda. Zašto? Zato što se kamerom praktično vidi šta se dešava u samim bronhijama. Znači, i direktno sa mesta promene, tamo gde se vidi da postoji, recimo, promena koja je sumnjiva na karcinom pluća, uzima se biopsija koja se daje na dalju patohistološku analizu. Sad, kako se donose odluke o načinu lečenja i koje su, da kažemo, terapijske opcije na raspolaganju? Ukoliko se dokaže i potvrdi patohistološki da se radi o karcinomu pluća, pacijent se upućuje na konzilijum za maligna oboljenja pluća. Na konzilijumu su prisutni specijalisti različitih grana. Tu su obavezno pulmolozi, onkolozi, radiolozi i grudni hirurzi. Zajednički, sagledavanjem svih faktora, donosi se odluka o tome da li će se kod pacijenta primeniti operativno lečenje, što je uvek najbolja metoda, ili će se primeniti citostatice, znači hemioterapija ili radioterapija. Znači, zajednički, konzilijarnim pregledom i odlukom se donosi rešenje za pacijenta najbolje moguće u tom momentu. Pretpostavljam da nema pravila, ali postoji možda onako neka statistika koja kaže koje starosne dobi su najčešće oboleli?
S obzirom da je pušenje glavni faktor rizika za nastanak ovog oboljenja, uvek je potrebno malo više vremena da prođe da bi pušenje iskazalo svoj negativni uticaj na same bronhije i na sama pluća. Znači, to je srednje životno, srednje i starije životno doba na koje treba obratiti pažnju ukoliko se jave simptomi. Nažalost, u poslednje vreme sve češće srećemo i znatno mlađe osobe sa jako teškim oblicima karcinoma pluća. E, još jednom da se osvrnemo na prevenciju. Opet kažem, u svemu ovome što je jako loše, o čemu sam sada pričala, postoji nešto dobro, a to je da mi znamo koji je to faktor rizika. Ako vi znate koji je faktor rizika koji izaziva neku bolest, onda znate i kako da se borite protiv njega. Znači, osnovna preventivna mera je prestanak pušenja. I prosto mi radimo svuda i na svim medijima i gde god možemo i stignemo da pričamo, znači mi pulmolozi, onkolozi, na tome da treba akcija prevencije, odnosno borbe protiv pušenja, da mora da bude znatno jača, da ima veću težinu. Znači, to je prvo i osnovno, prestanak pušenja, smanjenje aerozagađenja, a takođe u samoj prevenciji moguće je upotrebiti neke screening metode koje se, nažalost, još uvek ne koriste ovde kod nas, ali se u svetu široko koriste. To su screening metode otkrivanja ranog karcinoma pluća. Znači, to su niskodozni skeneri koje treba raditi i preporučiti svim pacijentima iznad 55. godine ukoliko su pušači, znači jednom godišnje. Nažalost, kod nas još uvek ne primenjujemo to, ali prosto radi se na tome da bi ta metoda trebalo da uđe u svakodnevnu praksu. Da, evo, vi ste već rekli da sami pušači, oni su svesni da pušenje, da kažemo, po znake navodnika, ubija, a opet puši. Znači, treba promeniti njihovu svest, ali tako? Apsolutno. Pušenje je bolest zavisnosti. Pušenje ima svoju šifru u šifrarniku oboljenja. Znači, kao što je korišćenje droga, ima svoju zavisnost, znači narkomanija, tako i nikotinizam ima svoju šifru. Što hoću da vam kažem, znači da to je bolest. Bolest zavisnosti. Jako je teško ostaviti cigarete, to znaju oni pušači, ali ako im se stalno priča, ako im se pokazuje do čega može da dovede pušenje, ja mislim da ćemo mi biti na dobrom putu da nešto uradimo i sa pušačima. Da, evo, šta se dešava sa pacijentima koji su u završnoj fazi ove, da kažemo, opake bolesti? Takvih je dosta i oni predstavljaju zaista jako veliki problem za porodice svoje. Naravno, to su pacijenti koji jako pate. To su bolesnici koji zaista umiru u najtežim mukama, u velikim bolovima, sa gubitkom apetita. Oni jako teško mogu i da jedu. Dakle, mi nemamo trenutno ustanove gde možemo takve pacijente u terminalnim, krajnjim fazama svoje bolesti da smestimo. Na tome se takođe radi, na palijativnim merama zbrinjavanja pacijenata i takozvanim hospisima, gde im se može i u kućnim uslovima, a isto tako i u bolničkim uslovima, znači na sekundarnom nivou, da im se može obezbediti dostojan kraj njihovog života. Da, evo, vi ste verovatno i upućeni u Australiji, mislim da nisam pogrešio, svaka paklica sada, više nema koja je marka paklica, nego stoji karcinom pluća. Jest, jest. Ljudi se bore na sve moguće načine. Apsolutno, mislim, to sve što god može. Koliko to može da uradi plodom u svesti pušača? Znači, mi smo razgovarali i uvek, u svakom razgovoru sa pušačima, uvek na našoj paklici piše da pušenje ubije, jel tako? Na to uopšte niko ne obraća pažnju i to niko i ne čita. I da pušenje ubije i koje bolesti su izaziva. I da pušenje, jest, i koje bolesti izaziva, ali znate, kad pokažete fotografiju nečega, kad pokažete sliku, kad pokažete pacijenta, pluća osobe kako izgledaju, mislim, od te bolesti, to jeste drastično. Ali možda je jedini način da se ljudi uplaše. To obično bude u prvom momentu, a posle toga se naviknu već na to. Znači, svaka akcija koja služi, koja može uplašiti pušača, bukvalno tako, i reći mu da može da oboli od najteže i opake bolesti, mislim da svaka akcija je jako korisna i može da dovede do nekog efekta. Da li je moguće to primeniti kod nas? Moguće. Dakle, da svaka, da budu nema paklice i da jednostavno slike stoje. Sigurno, potrebna je samo volja i dogovor na malo višem nivou, jel tako? A šta kažu podaci, koliko obolelih ima nas na godišnjem nivou?
I koliko se to promenilo, evo izvinite što vas prekidam, koliko se to promenilo u poslednjih godinu dana u odnosu na prethodne godine? Da li se ta brojka povećala ili smanjila? Mi smo u toku prošle godine dijagnostikovali 6300 novih slučajeva karcinoma pluća u celoj Srbiji. U svetu se prati izvestan pad broja obolelih i dijagnostikovanih od karcinoma pluća. Nažalost, kod nas se prati porast. Znači, u Srbiji se prati porast oboljevanja od karcinoma pluća. Da li može zbog toga što su relativno cigarete kod nas jeftine za razliku od drugih evropskih zemalja? Da, sigurno će to da utiče. Sigurno, jeste. Ja mislim, cena je... Pa čak i ova pravilnik za kafiće, što je bilo svojevremeno da negde može da se puši, negde ne može u pojedinim objektima, i to sigurno ima svoje. To ima svog efekta i to smo primetili, znači kada se evaluirao novi zakon koji je zabranio pušenje na javnim mestima i u radnim prostorijama, prvi ovako, ono što su rekli pušači je bilo neće to imati nikakvog efekta, ali zaista smo, se primećuje zaista da opada broj pušača, znači smanjuje se pušenje definitivno na radnim mestima, u javnim prostorima, to sigurno utiče na broj popušenih cigareta. Da, mnogi su rekli, ako ne mogu da pušim gde ja hoću, zašto bi on uopšte pušio? Da, i to je bio, ali sigurno i manje puše. Znači, ako on ne može da puši stalno i da mu bude stalno upaljena cigareta na radnom mestu, nego on mora da izađe napolje i da napravi pauzu, sigurno je da se i broj popušenih cigareta smanjuje. I to je jako dobar pokazatelj, znači da možemo nešto da uradimo. Hvala vam što ste bili naša gošća i što smo govorili o ovako zaista važnoj temi, skrenuli pažnju gledalcima, možda im i učinili neki pomak što se toga tiče, da im skrenemo pažnju i da probamo da ih uputimo na to koliko je štetno i da puše i da su bitne te prevencije i da redovno odlazimo kod lekara i da vodimo računa o svom zdravlju. Hvala vam. Hvala.